ja sebe, recimo ga nas, ceo kupan jug ovde ne mogu da vidim u te mere. Prva mera, krediti, zaduživanje, to je znači za nas mali proizvođači još veći namet. Mi ne smemo, nismo likvidni, ne smeš da uđeš u neku priču ozbiljniju da se zadužuješ, jer proizvod kao proizvod, evo, nema prođu, zavisiš od pijac. Ne razumem, znači, to je mera broj jedan za malo veće igrače, što mi kažem. Ova pomoć, sitnije, ova pomoć, nema... pomoć. Ma pomoć nije pomoć, po meni je to socijalno davanje, ova druga mera. Da. A prva mera je čist promašaj za nas male proizvođače, jer mi kao mali tu ne vidimo sebe. A u Pirotu vrlo malo ima ozbiljnih farmera, da kažem, stočara, poljoprivrednik. Mi, i to nam je da se naučimo, za pamet, da ako možemo nekako da se udružimo, pa da se prema državi kao udruženje, kao zadruga, kao nešto pojavimo, jer mislim da celokupnu politiku diriguje Vojvodina, što se tiče seljaka. Znači, ova ozbiljnija mera, kreditiranje, 1% kamata se plaća, to je, mislim, ozbiljan posao, ali za ozbiljne igrače. A ovo 3000 po kravu i limitirano 30.000. Ja imam 25 krave, što on meni ne bi mogao da da za sve krave, nego samo za 10. To je po meni socijalno davanje ili prosto narodski rečeno za glasovi da skupite, to je to. Znači, ništa drugo. Dobro, nećemo politiku. Imate i odlaganje plaćanja akontacija. Pa to je samo odlaganje, ali ništa se ne zaboravlja. Znači, ne zaboravimo da će sve to kao da mi imamo gubitak sad u smislu mesec dana ne izlazim na pijac, ne dolazi mi roba. Znači, a moram obaveze da ispoštujem. To je samo jedno odlaganje, ništa on mene tu nije pomogao. 3000 po kravu mogu da kažem da me je pomogao, ali samo za 10 krave, a za one 15, znači to mi se ne sviđa uopšte što se limitira. Jer mene je stavio u isti koš sa nekog od 7-8 krave. Znači, ne razumem. Ja, a i na kraj krajeva, ovi mali proizvođači do 10 krave, oni su predavali mleko mlekarama i oni nemaju nikakav gubitak. Mlekara njima će da isplati mleko i to je to. Tako. Ali ja kao prerađivač, ja nisam prodao proizvod. Ja mislim da sam ja u gubitak, a ne da ja trebam nekome da isplatim mleko, recimo. On čeka svoj deo i ja moram da mu isplatim. Ali mene tu niko ne vidi, jer ja sam negde, nisam ni mali, nisam ni krupan igrač, mi smo tu srednja klasa i mi smo nadrljali.